karanteni, dugo ti nije bilo nešto u javnosti. Tako je, sad sam tu s razlogom. Koji je razlog? Pa nova pjesma, naravno, koja je izašla pre nekih dve nedelje, Modrica. Zadovoljan sam i s komentarima i sa svim tim što se dešava trenutno oko nje. Presrećan sam i mislim da sam napokon onako krenuo baš da letim sa ovom pjesmom. Reci mi, ko ti je sad najveća podrška? Od kolega, mislim. Pa, kolege su generalno sve uz mene bila i tokom ovih godina i sad. Među prvima je i objavio i pomogao mi odmah u tome što se tiče marketinga. Milena Ćeranić, Slobara Danović, Ćema, Vanessa Šokčić, to su moji stari prijatelji s kojima se ja družim već, da ne zaboravim nekog, s kojima se ja već družim godinama i koji su mi onako porodica uvijek da prokomentarišemo i jedni druge što se tiče i pjesmu i sve i uvijek se s njima onako konsultujem za mnoge stvari. Tebe inače kolege mnogo voli, zovu te da i uveličaš slavlja i u emisijama i nekako si poznat po tom dobrom glasu. Pa puno mi je srce kad to čujem i drago mi je da eto baš tako te bitne datume, bitne dane prepuste meni kad je atmosfera u pitanju. Srećan sam zbog toga. Ovako kada bi te pitao koja je najskuplja stvar koju si stekao tokom karijere, što bi rekao? Pa sa nekih 15 i po godina sam počeo da radim, sad imam 34, pa stekao sam par nekretnina u Crnoj Gori. U Crnoj Gori? Tako je. Jel to izdeješ ili šta se dešava? Izdeje se. Znači ima para, to je sigurno. Za račune ima. A reci mi, koliko ti je bilo teško kada si ti krenuo putem karijere muzičke? Pa sam taj početak nije ni bio lak zato što sam ja počeo da radim srcem i nekako smo krenuli, ja sam bukvalno krenuo da pevam u kafani koja je imala dva stola. I onda je sve to krenulo polako onako da se zahuktava. I nakon nekih godini po dana, dve, ja sam odlučio da snimim pjesmu jednu. To je Idi iz mog života, pa drugu. Druga je bila Do pakla vozni red. Pa treća je bila odmah Crno meče i tu sam već kaos napravio. Tu si doživio ekspanziju najveću. Tako je. Treća je bila Crno meče, četvrta je bila Volim te na kvadrat i onda se već osamostalio, počeo sam sam da radim, sa nekih 17,5 godina sam se preselio u Srbiji, tačnije jedno vreme sam bio u Inđiji kod rodbine i sad sam zadnjih 10 godina u Beogradu. Da li je nekad postojao neko od kolega koji ti je podmetao nogu? Pa nije, mislim, verovatno da jeste, ali ja to nikad nisam saznao, niti sam obraćao pažnju na to, zato što ja sam se uvijek vodio time da, generalno i sam, kad sam došao u Beograd, to me je samo i onako ojačalo da uvijek moraš biti borac i da uvijek moraš samo digneš ruke i nastaviš dalje, nikad ne odustaješ u životu. Tvoja pesma Modrica, da li ona nekome posvećena? Modrice nije, hvala Bogu. Hvala Bogu da nije. Pjesma je onako šaljivo, ljubavna pjesma koja eto, onako ima neku priču kao vara njega, u stvari vara mene. Simpatična je pjesma i mislim da onako su ljudi baš je prihvatili onako kako sam ja zamislio da će da je prihvati. Jesi bio nekad prevaren u ljubavnom smislu? Pa jesam, naravno. Kako si to podnosio? Imao sam Modricu na srcu. Mislim, koji svi mi, naravno. Da li ima neka druga pesma koju si nekome posvetio? Pa kad suze progovore, to znaju moji prijatelji i uža rodbina, da je posvećena mojoj ćerci Isabeli koja, eto tad je bilo svašta nešto, razvod ovo ono i nekako sam krenuo nov život bez nje, razišli se i ona je ostala da živi sa mamom u Holandiji, u Rotterdamu, ja sam se vratio u Beogradu tad. I onako ta pesma mi je baš u pravom trenutku ponuđena i ja sam prihvatio zato što taj čovjek tad nije ni znao, tačnije tekstopisac Dejan Prašević nije ni znao da u stvari je, ne znam, to je jednostavno suđenje. Ja kad pričam o tome, ja se svaki put naježim zato što je on napisao da li je Bog što je stvorio stao i svet, dao pticama krila za let, dao ljudima ruke da vole, da li je on znao da ćeš iz naručija mog ti odletjeti u drugi dom, a moje ruke će ostati da mole. On nije ni znao da ja već unazad godinu dana imam tetovažu koja mi stoji ovde i ruke koje mole i ispod piše Isabela. Tako da sam se ja sam zgrozio i nekako čim sam čuo refren te pjesme, ja sam rekao to je to i znao sam da je bukvalno suđena i pisana za nju. I eto, to je ta pjesma. Ove ostale su onako više ljubavne i šaljive pjesme koje ja volim onako da imaju i trudim se uvijek da se osjeti ta pozitivna energija u njima. Kažeš u pesmi odlazi u drugi dom. Jel to znači da je ona prevarila ili pa čak ne, ste se rastali? Nije me mama njena prevarila, nego jednostavno odletjeti u drugi dom misleći da je ostala da živi u Holandiji, u Rotterdamu. Ja sam se vratio u Srbiji, u Crnoj Gori, oni su opet tamo druga država, mi smo druga država, tako da je koliko to malo... Koliko ti je teško pao razvod? Pa
palo mi je jako teško zbog nje, što se tiče ostalih stvari. Jednostavno smo onako shvatili da ne možemo zajedno i mi smo sad najbolji prijatelji. Njena mama je sad sa nama ono, baš u full odnosima i dođe kod nas kući sa mojom suprugom sadašnjom i komunicira oko dece uvijek i u kontaktu su i prezadovoljne su što se tiče toga stvarno. A jedini problem je bio tad Isabela s kojom sam ja tad navikao i bilo mi je teško nju da ne gledam. Sad već kad je na velika curi, kad ona sama dolazi, sad je već mnogo lakše i drugačije. Najgore sam preživeo. Najgore ostali da. Za tebe. Sa novom suprugom, da li imaš male bračne krize, ajde tako pa, da kažem? Pa dobro, znate, mislim, bračne krize, svugdje tih nesuglasica malih ima, ali generalno i brak i sve to se održava na tome koliko imaš znači razumijevanja, toliko ćeš imati naravno i ljubavi i razumijevanje. Kad je tu prisutno, normalno da će biti i svađa. Za, kao što je za ljubav potrebno dvoje, to isto dvoje imaju pravo i da se posvađaju da bi se posle toga još više volili kod nas. Čega ste se poslednje posvađali? Da li se pa mislim da je neka glupost. Mi smo malo zbrzali u nekim stvarima. Mislim, nismo zbrzali, hvala Bogu da je tako. Ja sam presrećan čovjek da sa 30 i sad ću 5 imam četvoro dece. Samo smo malo nekako se izbrzali u nekim stvarima da je Ines se porodila 2016, 2018 i 2020 i onda smo malo tu bili, ne znam, verovatno da je... Bili ste ne dve godine? Da. Jeste verovatno... to nešto planirali tako ili? Pa nismo, sve se tako nešto zadesilo i srećni smo zbog toga. Imamo najlepšu decu na svetu i verovatno je tad bilo malo tu i umora i nervoze i nespavanja što se tiče kad su deca u pitanju, a sad već kad smo sve to uskladili, kad je već Isabela ima iz prvog braka, sad će 13 godina, ovaj moj gospodin sa odavde inače krenu u školu, prvi razred, tako da je sad sve koliko teže, toliko i lakše. Koliko ti je teško palo da balansiraš karijera i roditeljstvo? Pa nije mi teško palo zato što ja ovaj sam neko ko stvarno želi da se potrudi da izgradi karijeru i posao, a da pritom porodica ne ispašta. Znači, meni je porodica na prvom mjestu, pa onda karijera ako dođe, došla je i time se vodim već zadnjih onako dosta godina i pokazuje baš dobar onako rezultat i mislim da ne grešim u tome. Karijera se postiže i najveća karijera je u stvari to kad dođem kući i kad vidim njihove osmijehe, ja onda vidim da sam uspeo stvarno. I evo za kraj da te pitam, koji su tvoji dalje planovi kada je karijera u pitanju? Da li ide neka nova pesma? Pa da, narednih godinu dana ću izbacivati 4 pjesme na svakih 3 mjeseca. Jednu su radili to, eto mogu da kažem, rimski korona, drugu će biti Cobi, treća će biti ovaj Pera Stokanović i četvrta će biti zadnja duetska, tako da sad je krenulo sve što se samo otkriti sa kime duet. Ne bih ali je skupa otkrenem. Priča Cobi, korona. Naravno, idemo nešto kao novo staro. Ja sam nekako pronašao sebe u njihovom tom nekom ovaj pravcu zato što i hitovi se izdvajaju 2000. godine isto kao što se i sad ove pjesme izdvajaju i mislim da je to malo drugačiji sound, da opet je muzika nešto što svi mi volimo i nešto što spaja ljude, pa bilo to ne znam nija kakva muzika, ne može da se mrzi, muzika mora samo da se sluša i voli. Evo bukvalno pitanje za kraj, da li si nekad neku devojku smuvao uz pomoć pesme Crna meč? Iš koliko ih je bilo. Stvarno? Šalim se, mislim verovatno da jesam. Nije da nisam, halo Deni, moji me ne puštaju. Mislim da je to bila pobjeda tog spota i ja sam danas presrećan da posle 15 godina tako pričam s lakoćom i smijehom kad je ta pjesma u pitanju, zato što sam tad bio jako nervozan kad sam čitao i one pohvale i kritike što ćemo ovo kao halo ljubavi, hoćemo li se gledati večeras, a u stvari sam pridobio i jednu publiku i drugu publiku i svi su ljudi tu pjesmu zavolili, neki iz šale, neki iz ozbiljnosti, tako da ja sam na kraju dobio dobar rezultat. Hvala ti puno. Hvala vama. Thank you.